sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Ot sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Dobro jutro, deco. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. U zoološkom vrtu našli su se jedan mrav i lav i evo kako izgleda njihov susret. Strašno mi je žao, rekao sam lavu da je zao, ne znam šta će od stida dok lav strašno rida, dok tužno u vrtu plače sve jače, a životinje oko njega došle i čekale dok su suze prošle. Naiđe jedan mrav, malo crn, malo plavi, reče iz basa, negde sa kraja svog glasa. Kakva sramota, lav, pretvorio se u potok suza sav, moramo da biramo novog kralja, ovaj ovdje ništa ne valja. Baš si ti naivan, riknu lav, mnogo si bre zelen mrav. Može da me vređa svako, ali krunu ne dajem lako. Jedan od onih stripova na kojima smo odrasli, kada smo porasli, bila je Julia Jones. Pa se danas kroz pesmu pitamo šta je sa Julijom Jones? Crvenkapa smišlja s Vukom večeru sa belim lukom, Ivica Marici poklanja pažnju dok vrti bajku na ražnju. Julia Jones nigde nema, ona se za staro sprema. Snežana smešta patuljke na ringišpil na vrtuljke, Pepeljuga kao rosa vozi Forda, nije bosa. Julia Jones nigde nema, ona se za bajku sprema. Gulliver je pravi jasnik, radi kao brodovlasnik, Robinson sad menja smer, postaje hotelijer. Julia Jones nigde nema, ona se za nešto sprema. Ovo je jedna pesma o tome šta sve neko može da nam uzme, a mi ne želimo i nećemo da mu damo. Deco, jedan voz kad bi ostao bez pruge, sigurno bi ga sustigle velike tuge, Daniba bi u nekom uglu plakao i ne bi mu bilo ni malo lako. Jedan avion kad bi ostao bez leta, sigurno bi ga sustigla velika seta, sigurno bi mu se zasuzilo oko kad bi pogledao nebo visoko. A jedan pevač kad bi ostao bez glasa, teško da bi negde našao spasa. Zaboravio bi odmah na festivale i druge ostale hvale. I jedan leptir kad bi ostao bez šare, ne bi mu ništa vredile pare, ne bi baš bio mnogo sretan, bio bi leptir vrlo setan. I meni kad bi san uzeo neko i odneo ga vrlo daleko, bilo severno ili južno, bilo bi strašno, vrlo tužno. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković.